Uprava saobraćajne policije sprovela je na Novom Beogradu u noći između srede i četvrtka akciju pojačane kontrole vozača pod dejstvom alkohola. I samo za prvih pola sata na delu kod Ušća otkrila 15 onih koji su imali veći nivo alkohola u krvi od dozvoljenog, da bi taj broj narednih sati progresivno rastao. U jednom trenutku plato kod Palate Srbije u bulevaru Mihajla Pupina, gde je bio jedan od punktova na kojima su vozači kontrolisani, ličio je na parkiralište, jer je na njemu bilo 20 vozila. Načelnik uprave saobraćajne policije general Dragiša Simić, koji je rukovodio akcijom, smatra da veliki broj vozača zatečenih pod dejstvom alkohola u noći u sred sedmice govori da preventivne mere upozoravanja ne deluju i da policija mora represivno da rešava problem. Moram da upozorim vozače, moram da upozorim javnost. Očigledno da naši apeli ne dostižu do svesti nekih vozača. Znači, dajte ljudi, molim vas, apelujte, dajte sve strukture društva koje se bave bezbednošću saobraćaja da se uključe, da jednostavno objasnimo našim ljudima da se gine. Simić je najavio da će zajedno sa kolegama napraviti procenu kako dalje ići u rešavanje tog problema i u konsultacijama sa predstavnicima pravosuđa najverovatnije predložiti da u akcijama pojačane kontrole sa saobraćajcima dežuraju i sudije, koje bi odmah kažnjavale višestruke prekršioce. Iako imamo smanjenje smrtnosti na našim putevima, znači ove godine je 70 lica manje poginulih nego prethodne godine. Mi moramo to smanjiti još. Moramo objasniti našim vozačima da ne smiju voziti pod dejstvom alkohola, da ne smiju ugrožavati bezbednost saobraćaja, kako drugih učesnika u saobraćaju, tako i sebe. Prema tome ja stvarno tražim pomoć i od medija, tražim pomoć i od svih struktura društva koje se bave bezbednostom saobraćaja, da jednostavno ta kampanja nestane i da mi do kraja izguramo ovu našu priču i jednostavno tu smrtnost dovedemo na nulu. Prema rečima Simića, saobraćajna policija će akcije ovakve pojačane kontrole vozača pod dejstvom alkohola sprovoditi ne samo u Beogradu, već i po celoj Srbiji. I ne samo vikendima, nego i radnim danima. Policijske patrole su ovog puta bile raspoređene u svim ulicama oko tržnog centra Ušće i Palata Srbija. U akciju su bili uključeni presretači, jer je posebno vikendom dosta onih koji umjesto da se zaustave na znak policajca, daju gas i pobegnu. Sve vozače koji su imali više od 1,20 promila alkohola u krvi, a samo kod patrole sa kojim je bila ekipa Foneta, bilo ih je četvorica u roku od sat i po vremena, posebna ekipa je vodila na trežnjenje u policijske stanice. Ostalima su pisane kazne i isključivani su iz saobraćaja. Ukoliko je neko od saputnika imao dozvolu i nije bio pijan, mogao je on da nastavi da vozi. U suprotnom, vozilo je moralo da bude ostavljeno na prvom parkingu. Najveći stepen alkoholisanosti zabeležen je kod vozača koji je imao 1,42 promila alkohola. Poseban slučaj bio je vozač kome je izmerao 1,39 promila, ali on tvrdio da nije pijan i da alkometar laže, pa je tražio da ga voze na vađenje krvi, što je i učinjeno. Među pijanim vozačima prevlađivale su mlađe osobe, uključujući i dve devojke. Pored šablonskog objašnjenja da su popili samo pivo ili dva, nekoliko njih je bezuspešno pokušavalo da se izvadi pozivanjem na prijatelje u policiji, a jedan čak i pozivanjem na načelnika Simića, ne znajući da je i on među saobraćajcima.